Broj 2, prvi panel, pod rednim brojem 3 krediti. Imamo našu ovdje ekipu fenomenalnu koja je spremna da odgovara na ovaj izazovni zahtev. Redom učesnici ovog našeg panela jesu Henkel Srbija, Milo Đukanović, Head of Finance. Evo ćete se sviđati, pa potom gdje god, gdje god želite. Fashion Company, Tatjana Dimitrijević, CFO. MGC Properties, Tijana Elen, CFO. Tapa Star Group, Dejana Backović, CFO Grupe. Energotehnika, Južna Bačka i Elektromontaža, Kraljevo, Nikola Labius, CFO. I OTP Banka, Branimir Spasić, u Vrućoj stolici, CFO. Ok, ja imam jedan kratak uvod spreman, ali ja verujem da vas više zanima njihova iskustva nego moj uvod, tako da ćemo odmah preći na sama pitanja. Prvo pitanje, jedno onako lagano pitanje, možemo da krenemo sa moje leve strane, lagano pitanje, rast kamatnih stopa i sam Euribor koji se menja, kako utiče na promjenu vaših, da kažemo, finansijskih strategija? I pored tog pitanja, ako možete onako u minut da nam predstavite prvo sebe, samu kompaniju i okay, glavne kupce, glavne proizvode. Razmišljam da li je dobro što sam ovdje selaka. Ja sam Dejana Backović, finansijski direktor Capastar Grupe. Verovatno mnogima Capastar Grupa ne znači mnogo, ali kad kažete JAFA, on to nešto znači, tako da je JAFA Crvenka sastavna članica Capastar Grupe zajedno sa Baninijem, to je konditorska divizija koja posluje u okviru grupe. Pored toga imamo i papirnu diviziju Unka, Capastar Recycling, Capastar Park, da se zamiram svim kompanijama koje postoji, od nedavno razvijamo i real estate diviziju. Capastar Grupa je osnovana 2000. godine, vlasništvo na Kipru, i u prethodnoj godini poslovalo je 2000 ljudi, promet 250 milijuna evra. Tako da ukratko o grupi, a sada na pitanje da odgovorim. Da, pa je, kad postavim pitanje u vezi sa kamatama i generalno sa troškovima, uvijek se setimo da one ove šale da nisu visoki troškovi, nego su niski prihodi. Tako da uvijek je to pitanje generalno amortizacije svih troškova, pa tako i troškova kamata u poslovanju firme. Ono što smo mi kao grupa opredelili, to je verovatno zajedničko svima nama ovdje, da mi paralelno sa nekim neophodnim brzim prilagođavanjem svim kretanjima na tržištu ne odustajemo od dugoročne razvojne strategije, tako da su kod nas intenzivni investicioni ciklusi u toku, posebno na Unci, ali i Afri. I verovatno ćemo kasnije pričati o tome koje su nam bila strategije finansiranja, na koji način smo amortizovali, ali za početak da su to dugoročni krediti, da smo pokušali da gdje god bilo moguće fiksiramo kamatne stope i da obezbedimo najbolje moguće uslove za finansiranje. Isto pitanje, dobro. Dobar dan svima, moje ime je Miloš Đukanović iz kompanije Henkel. U Srbiji je članica internacionalne grupe, oko 700 zaposlenih, oko 500 miliona evra promet. Proizvodimo kućnu hemiju koju verujemo svi koristite, a imamo i drugi deo biznisa, lepkova. To su uglavnom znači industrijski lepkovi koji u Srbiji nisu veliki promet. Industrije kakva nam je, ali svaki auto, modelni telefon, nove nalepnice na ovim plašama, limenkama, su neki industrijski lepovi koje mi proizvodimo. A kamate, pa uticale su indirektno preko cena inputa koji su skočili, koji smo delom prebacili. Na krajnji potrošač je bilo tema na prvom panelu, deo smo mi apsorbovali, tako da, varimo se. Da. Super, hvala. Može isto pitanje. Dobar dan, pozdrav svima. Ja sam Tatjana Dimitrijević, finansijski direktor Fashion Company. Fashion Company je regionalni lider u modnom retailu i najpoznatiji smo kroz naš koncept Fashion and Friends, ali Fashion Company je više od toga. Prisutni smo pored tržišta Srbije na još 6 tržišta. U prošloj godini smo
realizovali prihode oko 200 miliona evra. Imamo više od 1400 zaposlenih i 140 novoprodajnih objekata. Kroz naš koncept Fashion & Friends kao multibrand koncept i kroz monobrand radnje, kao i kroz rastući e-commerce, prezentujemo više od 50 renomiranih svetskih modnih brendova i usmereni smo na naše potrošače, pa i taj naziv Fashion & Friends negde govori o tome da mi naše potrošače doživljavamo kao prijatelje i jedan oblik tog prijateljstva i naš loyalty program. Što se tiče razvojnih strategija naše firme je da je, a i sam posao je takav da prosto brzo moramo da se prilagođavamo promenama na tržištu i razvojna strategija je uvek bila da moramo da osvajamo nova tržišta, da ulazimo u nove projekte, da dovodimo nove brendove i prosto kao takvi moramo da budemo interesantni. Što podrazumeva investicije, pre svega u razvoj maloprodajne mreže, ulazak na nova tržišta, ali i akvizicije kojima faktički povećavamo taj neki organski rast koji je moguć. Mi smo u prethodnom periodu očekivali, odnosno mislim da su svi bili negde svesni da negativan Euribor je prosto nemoguće i da je neodrživ. Očekivali smo da će da dođe do rasta kamatnih stopa i najznačajnije naše kredite smo fiksirali. Čak smo i u prošloj godini značajan iznos koji smo finansirali dogovorili sa fiksnim kamatnim stopama. Negde očekujemo da će se u narednom periodu ipak stabilizovati kamatne stope i da će da krene naniže Euribor, a pošto su naši dugoročni krediti uglavnom na period od 10 godina, onda će to u nekom tom dugoročnom periodu da se uprosiči. To su. Hvala. Tijana, Možemo da promenimo pitanje. Aha, može, naravno. isto negde rast kamatnih stopa, ali koliko je uticalo sad na odnos koliko imate dugoročni, ajde kažemo dugoročni, da se kratkoročni krediti i naravno predstavite sebe i firmu i... Pozdrav, ja sam Tijana Elz, CFO MPC Propertisa. Zadovoljstvo mi što nas mogu da govorim ispred MPC Propertisa koji je lider u oblasti razvoja nekretnina u Srbiji. Znači, naš portfolio obuhvata preko 14 aseta u ukupnoj vrednosti preko 700 miliona eura. Takođe, neto površina za izdavanje je preko 255.000 metara kvadratnih sa projekcijom daljeg rasta. Projektovani prihodi u 2024. godinu su na nivou od 72 miliona projekcije, dok je neto operating income, što nam je važnije, 69 miliona. Projekcija, stope za autodosti, odnosno te oko sredstva je veoma visok, trenutna stopa, trenutni vijek se reći negde oko 3,6%, to je zbog rekonstrukcije ušća, što verujem da nivo da se radi rekonstrukcije ušća. Što znači da je namerni i prirodni vacancy, znači ne vidimo nikakvu krizu u oblasti real estate-a i tako da očekujemo da će do kraja 2020. godine taj vacancy rate biti na nivou od 1,7%. Što se tiče dugoročnih, odnosno kratkoročnih kredita, real estate delatnost je malo specifična, tako da se naša, mi sa glavnom, dugoročno ne glavnom, nego mi praktično radimo project finance, projektno finansiranje, koji su to uvod dugoročni krediti, koji ocenjuju, znači, profitabilnost samog projekta, a ne opšte poslovanje kompanije. Znači, gleda se da li će se dati kredit ili neće, gleda se znači, kako će projekat generisati prihode, kako će biti gotovinski tokovi koji će projekat generisati, a ne ostane se toliko na kreditnu istoriju same kompanije. Nije u isti uglavnom nema, su to na osnovna preduzeća, koje nemaju kreditnu istoriju, ali ono što moraju da imaju, moraju da imaju dobar projekat, reputabilnog, visoko reputabilnog investitora za sebe i know-how. Tako da mi smo takođe, kao i kolege, prepoznali na vreme važnost fiksiranja kamatne stope. Mi koristimo apoziciju, pošto naš kredit dugoročni, sa velikim amortizacijom preko 25 godina. Mi smo fiksirali naš portfolio, preko 5% naša portfolio je fiksirano sa fiksiranom kamatnom stopom. Pored toga, optimalna struktura kredita sa optimalnom amortizacijom, niskim leveragem i pozitivnom protokolom gdje se koncentracija koja je visok, znači ne želimo da bi bilo da ovog kredita dođemo spremno. Ok, hvala. Nikola, isto pitanje, dugoročni ili kratkoročni, malo oko firme? Dobar dan, ja sam Nikola Labus, deputy CFO u Energotehnici Južna Bačka i Elektromontaža Kraljevo.
Mi smo firme koje rade pre svega u elektroenergetskom sektoru, dakle naš core biznis je izgradnja trafostanica, polaganje kablova i izgradnja dalekovoda. Sem toga, pre svega sa Južne Bačke radimo i projekte izgradnja toplana, kogenerativnih postrojenja, to su tipa, da kažemo, mašinski projekti, nekoliko elektro. Lideri smo na tržištu i to apsolutni lideri. Prošle godine smo konsolidovano ostvarili oko 200 miliona evra prihoda, ove godine očekujemo čak 300, zbog velikog broja ugovorenih velikih projekata i gde njihova ovaj, realizacija dolazi u toku ove godine. Ja sam deputy CFO, a sad ću vam, bio sam pre toga CFO, a objasnit ću vam razlog, zato što smo u vlasništvu, u manjinskom vlasništvu MVM-a, to je Mađarska nacionalna kompanija za snabdevanje električnom proizvodnju i snabdevanje električnom energijom, kao i prirodnim gasom. Tako da je njima pozicija CFO-a pripala, međutim, vrlo jako to pa isti posao da radim kao što sam ga radio i do sada. Akviziciju elektromontaže sa nivoa Manex grupe, dakle u većinski smo u domaćem vlasništvu, akvizicija je urađena u decembru 2020. godine, dok smo imali još jednu novu akviziciju, što može eventualno biti interesantno, to je srodna delatnost, akvizirali smo Roaming Networks u decembru prošle godine, naši vlasnici izgleda baš volio u decembru da rade ove akvizicije, što nam ovako posebno prija i komplikuje stvari, ali dobro šta da radimo. Tako da rastemo i rastemo u okvirima onoga što znamo i što poznajemo. Toliko firmi. Što se tiče kamatnih stopa, odnosno dugoročnih versus kratkoročnih kredita, ja ću samo kratko da objasnim, mi smo malo specifični po tom pitanju, zato što smo projektno organizovana firma i uglavnom naše projekte ugovaramo back to back i u smislu komercijala i u smislu financija. Dakle, naplatu, odnosno plaćanje vršimo uglavnom tek kad se naplatimo od investitora, tako da što se tiče finansiranja smo mi obezbeđeni, što se tiče dobro cash flow smo poprilično obezbeđeni. To naravno nije u 100% slučajeva, vidimo ovde su gosti na kongresu, na primjer i Siemens, koji je jedan od naših najvećih dobavljača, i sa njima to, na primjer, nije moguće ugovoriti da budemo back to back, to je velika oprema, velike vrednosti itd. I tu ponekad ipak ima potrebe za finansiranje. Tako da mi koristimo isključivo u ovom momentu kratkoročne revolving kredite i trudimo se naravno da ih koristimo što manje, posebno zbog ovog velikog rasta kamatnih stopa. Mogu reći da smo zadnjih 3-4 meseca gotovo da uopšte nemamo u korišćenju kredite i uglavnom je tako i bilo i to je situacija u poslednjih nekih 5-6 godina koliko sam ja u firmi, iz razloga što CAPEX kod nas nije posebno zahtevan, to je uglavnom oprema, to su uglavnom specijalna vozila koja mi zatvaramo leasingom. Ponekad kada se desi investicija u objekte i tako dalje, onda ponekad povučemo neki kredit, međutim to su uglavnom kratkoročni krediti, kažem, trenutno. Ono sa čime sam u stvari hteo da proširim temu je off-balance, izloženost prema bankama, zato što je to naša primarna izloženost i trenutno, ako baš ono što je u korišćenju, preko 99% naše izloženosti prema bankama je off-balance, odnosno kroz bankarske garancije. Zato što za sve te projekte koje radimo su neophodne sve vrste bankarske garancije i to je ono što mi najviše koristimo, gde se takođe desi određeni rast troškova. Evo, tamo nam je tu i Branimir, pa ćemo njega pitati da li je to baš, pošto je nama uglavnom to banke predstavljaju da je uzročno posljedično sa rastom kamatnih stopa, da li je to baš tako ili nije, evo tamo ćemo baš imati prilike da čujemo, ali hoću da kažem, naš primarni trošak što se tiče finansiranja leži tu i kako se on tu govori, i tu je došlo do određenog rasta, znači sa kreditima smo uspeli da se izborimo na taj način da ih koristimo što manje ili da ih uopšte ne koristimo. Imamo neke raspoložive revolvinge u multipurpose linijama, ali ih, kažem, trudimo se i zbog troškova i zbog svega da ih koristimo što manje. Naravno, kroz pregovore smo se trudili da se te kamatne stope snize, jedno vreme je to bilo moguće, stvarno je dovedeno do nivoa cena koji nam je apsolutno odgovarao, međutim, sada situacija u poslednje 2-3 godine je poprilično drugačija. Hvala Nikola. Branimire. Hvala ti Nikola. Ja sam Branimir Spasić, ja sam CFO iz OTP banke. OTP banka ima 2700 zaposlenih, pored toga imamo dva leasinga, imamo osiguranje, imamo investicioni fond, tako da u principu pokrivamo sve vrste finansijskih usluga koje mogu da vam trebaju.
Tako da, od prihoda, sad je malo to kod banaka drugačije nego, da kažem, promet ili sve ostalo, ali recimo nekih 330 miliona eura prihoda, profita oko 140, to je cifra za prethodnu godinu. Možda da zanemarimo, Brian. Tako da, tu su BI jednih sede, znači u trećem redu, tako da nije problematika za podatke. Zašto sam ovo namerno i rekao? Zato što banke su najregulisanija od svih, ja bih rekao, delatnosti, ajde sve ove kolege koji su ovde, bankarski posao je poprilično striktno definisan, dosta javan, znači imamo obavezu da objavljujemo podatke na kvartalnom nivou, znači da objavljujemo praktično sve ovo sad što sam vam rekao, znači možete dođete iz Google i naćete za pola sata pokupiti sve podatke. Tako da, više i u delu, bilo mi je interesantno stvarno kad sam slušao ovaj deo oko Max Beta, ali to je jedna industrija u nastajanju i, da kažem, potpuno drugačije u odnosu na ovo. E sad, mi kao banka smatram da smo partneri vaši, prevashodno, tako da, ja bih rekao, skoro sve kolege ovde koji su sa mnom da negde sarađuju sa nama. Najveća smo banka, najveći kreditor generalno. Tako da, pored toga, najveći kreditor privrede, najveći kreditor u stambenim kreditima i najveći smo po gotovinskim kreditima. E sada, ajde, pošto je pitanje bilo, ali dotakli su se i Euribora, da dugoročno, kratkoročno, kod banaka je to struktura čitava, najveći deo finansiranja mi dobijemo upravo od vas, iz vaše dvojake uloge, znači kao kompanije i kao fizička lica. Tako da, i ja bih takođe rekao da smo mi kao banke ovaj deo oko povećanja kamatnih stopa poprilično ispratili i na depozitima. Sigurno ima među vama, znači, koji su lepo zaradili u tom nekom delu. Tako da, ponavljam, ili kao fizičko lice ili kao privreda, znači negde najveći deo finansiranja dolazi stvarno iz depozita. Pored toga imamo deo finansiranja koji dolazi od matice. Znači od naše kompanije, to je OTP banka iz Mađarske. Pored toga imamo međunarodne finansijske institucije, EBRD, EIB, GDF, IFC, svi drugi, znači negde sa sredstvima i pogodnostima o kojima ćemo možda malo kasnije pojasniti vezano za taj deo. I veliki deo dolazi iz kapitala. Banke imaju ogroman zahtev za kapitalom, znači praktično da pokrijemo svu vrstu rizične aktive, a upravo svi ovi krediti, znači, u kojima pričamo, su za nas rizična aktiva. Što se tiče kamatnih stopa, imamo slučajeva i onakvih i onakvih. Mi kao banke poprilično negde, da kažem, upravljamo tim gapom, u smislu koji deo naših finansiranja koji ulažemo, s druge strane, kako pribavljamo sredstva da budu poprilično negde izravnati šta je to fiksno, šta je varijabilno. Tako da, čuo sam i drago mi da sam čuo par primera stvarno fiksiranja duži period. Ko je mislio da će negativna kamatna stopa da staje za uvek? Mislim da ne treba da bude ovde, da su ovde prvo i osnovno ozbiljni ljudi, vi ste svi ozbiljni ljudi iz ozbiljnih kompanija. Ako uzmete da je Euribor na 20 godina u proseku preko 3%. E sada, on jeste otišao na 3,9, ali neće se vratiti na negativno, ili ako se vrati, može se vratiti na neki ograničen period. Tako da, moje očekivanje za to jeste da krene na niže, ali recimo između 2 i 2,5% je maks neki nivo, da kažem, koji će biti u narednom periodu. I drago mi je stvarno što čujem da kolege dosta o tome razmišljaju, da su uzimali u obzir, ima dosta firmi koje su uzimali IRS-ove, koji su fiksirali, znači, s druge strane, tako da te firme koji su radili IRS jeste i koštalo više u startu, ali sad su isprofitirali debelo. Čisto da se razume. Tako da, eto, to je samo za uvod, ali pretpostavljam će biti mnogo više pitanja kasnije. Hvala. Pitanje za publiku, da li imate možda vi neke komentare ili pitanja za naše paneliste? Ako imate, slobodno dignite ruku. Nemamo. Dobro, ako budete hteli u međuvremenu, slobodno dignite ruku, javite nam se, pa možete vi da pitate neko pitanje.
Ok, nastavljamo dalje. Opet vraćam grup DNA kod vas. Hajde da pričamo negde o izvorima finansiranja i o diversifikaciji samih izvora finansiranja. Koliko imate, da kažemo, različitih izvora finansiranja da biste negde uplažili ovaj negativni rast kamatne stope? Sad je to tema i sa aspekta kompanije i sa generalnog aspekta tržišta. Ako gledamo sa aspekta kompanije, naša neka strategija je bila da koristimo, u početku smo mi sarađivali sa komercijalnim bankama, kada je krenuo ovaj veliki investicijni ciklus koji sam pomenula, onda smo razmatrali na koji način da je najbolje podržati tu visinu investicije, pričamo sad da je već približno 100 miliona evra, tako da smo se opredelili za saradnju sa razvojnim bankama. Pored komercijalnih banaka sa kojima smo do tada sarađivali, otpočeli smo saradnju sa IBRD-em, sa Austrijskom razvojnom bankom, paralelno pričamo i sa IFC-em, tako da je to bila strategija, dodatno to je vrsta finansijskih institucija koji mogu da vam pruže neki drugačiji uslov u odnosu na komercijalne banke, tu pre svega mislim na ročnost, na 10+ godina. Kada je reč o kovenantima, oni su vrlo slični, to je ono što je uvijek pitanje da li je IBRD, da li je IFC ili neko stroži u kontroli, možda zahtevniji ali ne stroži. Zanimljivo je recimo pomenuti da sa Austrijskom razvojnom bankom mi nemamo dogovorene kolaterale, dakle nisu insistirali na hipotekama, već na nekoj vrsti negativnih ledžera, ako je potrebno, kasnije ću objasniti detaljnije. Tako da je to bila neka vrsta diversifikacije rizika, a kada pričamo o kamatnim stopama, pomenuli ste fiksiranje i hedžovanje, vrlo je važan moment u kom fiksirate. Tako da je trenutak sada za hedžovanje mnogo skuplji nego nekada, nego da ste to uradili pre nekoliko godina. U tom smislu i dalje mi razmatramo da li fiksna, da li variabilna kamatna stopa, pa i tu pravimo diversifikaciju. Nešto fiksiramo, neke tranše, a na neke ostavljamo variabilno u skladu s ovim trendovima koji se predviđaju. Kada je reč o tržištu kapitala, ovo što ste me pitali, da ja sada ne dužim previše, ali mislim da je generalno kod nas u Srbiji i u ovom regionu koji nazivamo EU Adriatic regija, prilično plitko tržište kapitala. Vi sa jedne strane imate banke kao tradicionalni izvor finansiranja i s druge strane imate kapital vlasnika ili kapital matične kompanije. I između je prazan prostor, nemate mnogo opcija. Sada se na tom prostoru pojavljaju fondovi koji su spremni da podrže domaći biznis, jer postoje kompanije koje imaju kvalitetne proizvode i kvalitetne usluge i pre svega kvalitetne timove, ali nemaju dovoljno izvora za dalji razvoj. Tako da je to prostor koji se sada popunjava uslovno rečeno i čuli smo na prvom panelu da se stvara, da je još u povoju taj regulatorni okvir za razvoj domaćeg tržišta kapitala, za emitovanje obveznica, najavljuju se prvi IPO-vi, tako da, eto, vidjet ćemo, pratit ćemo i taj segment. Hvala. Izvori diversifikacije, izvori finansiranja. Izvori finansiranja, redovan biznis, uglavnom se finansira od strane dobavljača, što je najjeftiniji izvor finansiranja. Ima, ali su zadovoljni sa nama kao prije. Pričamo otvorno, pričamo. Redovni što se tiče plaćanja. U zadnjih par godina imali smo veliki investicioni ciklus u proširenju dalje novih kapaciteta. Preko 200 miliona evra smo investirali u zadnjih par godina i to smo isfinansirali iz tri kredita od majke firme. Kad smo drugi uzimali kredit, tada smo pokušali, nažalost nismo uzeli kredit na domaćem tržištu, kažem nažalost, zato što taj interkompanijski kredit ne teraju da hedžujem, što je malo ovako, mi smo pretežni izvoznik koji imamo viška evra, da hedžujemo tu obavezu, ali su to uglavnom dve godine, ovaj posljednji kredit smo uzeli na tri godine, kratkoročno, dugoročno, to nekde imeću. Ali eto, znači, interkompanijski kredit.
Hvala. Ajmo malo da promenimo pitanje. Da li smo nekde izvorimo finansiranja, ali da li imate možda neke alternativne izvore finansiranja, neke alternativne, drugačije metode? Što se tiče izvora finansiranja, mi smo pre svega fokusirani na komercijalne banke i zaduživanje dugoročno prema nekim našim potrebama i mogućnostima koje naš biznis prosto nosi. Pokušavamo da sarađujemo sa više banaka i u Srbiji i u regionu gde smo prisutni i da koristimo linije koje banke u tom trenutku mogu da nam ponude kao najpovoljnije. Tako da, trenutno u Hrvatskoj na tržištu koji nam je posle Srbije drugo najintenzivnije investiciono, završavamo upravo liniju iz sredstava, odnosno u subvenciju Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Nakon bilo izazovno to sve da završimo, pripremimo, ali mislim da smo na pragu te realizacije. Samo ako može i kolateral, da li je nešto zahtjevno? Što se tiče kolaterala, standardni kolateral kao kod svih komercijalnih banaka. Čak kad je Hrvatska u pitanju, pošto smo mi grupa koja, znači, pored Fashion Company kao matične kompanije u Srbiji, imamo još 6 članica, zapravo nam je kolateral jemstvo matične kompanije. Tako da, u odnosu na neke druge banke koje insistiraju na hipotekama, kad je dugoročno finansiranje u pitanju, ovde je poenta da je obezbeđenje naš biznis. I na drugim tržištima koristimo neke lokalne banke i prosto neku našu dominantnu poziciju na tržištu, konkretno kad je Crna Gora u pitanju, tako da smo fiksirali kamatnu stopu na nekom nivou koji je bio pre ovog rasta kamatnih stopa. Tako da koristimo zapravo različite komercijalne banke i stvarno bi voleli da dođe do razvoja tržišta kapitala i da pokušamo da plasiramo naše obveznice, jer bi to bio neki tailor-made proizvod u smislu da mi definišemo ročnost i otplatu u skladu sa našim potrebama i investicijalnim ciklusima i prosto likvidnost će biti. Što već pogledaš? Mora da bude... Biće da je... Pozdrav, naravno, za sve drage kolege i paneliste. Pitanje bih uputio gospodinu Branimiru. Mi inače puno sarađujemo, nama je OTP zaista partner, potvrđujem reči gospodina Branimira. Ono što bih pitao sa pozicije banke, odnosno vaše snage da preko udruženja banaka i vašeg regulatora Banke Srbije, možda pozitivno da pokrenete neke inicijative, možda u maloj relaksaciji, znači naravno kontrolisanoj relaksaciji, izuzetno rigidnog nespojno-trgovinskog zakona o deviznom poslovanju. Jer ako već pričamo o nekom kapitalu, koncentraciji, privlačenju kapitala, s obzirom da imamo stabilne prilive od strane kreditnih institucija i ostalih, da kažem, deviznih priliva, da se poboljšava odnos između pokrivenosti i ulozi s uzom i tako dalje, u tom smislu da se malo relaksira i u delu same administracije, šta je potrebno dugovora za neko trono zatvaranje, što smo na prvom panelu pričali, i drugo, kako naši privrednici, na primer, lakše svoj dobit ostvaren ovde, mogu takođe da plasiraju inostranstvo i da opet, naravno, posledično će da vrate ostvarenu dobit ovde i da unapređuju našu investicionu tekuću potrošnju. Eto, toliko. Jasno, ajde da kažem, ja sam bio upoznat sa više nekih inicijativa vezano za taj deo. Išle su i kroz NALED, išle su i kroz kroz FIC, išle su kroz MCHEM, tako da bilo je dosta, da kažem, i na tome se radi uveliko. E sada, kada će biti pravi trenutak da se nešto pomeri, to je dobro pitanje. Stvarno, verovatno kad se stvori dovoljna kritična masa u svemu tome, mi takođe moramo da budemo svesni da i mi, naša makroekonomija, se dosta popravlja, znači mi nismo daleko, istina, tako je, nismo daleko da, i verovatno ste i čuli, dosta se negdje radi na dobijanju investicionog nivoa, tako da to je nešto što je verovatno sada prioritet. Tako da,
Sve to verovatno onda može da dovede do, svega, do da kažem, određenih korekcija samog zakona, ali to je deo, da kažem, neke šire, društvene diskusije, ja bih rekao, na tu temu, tako da radi se na tome sa više strana i mislim da sam makroekonomski ambijent ide u smeru da će se to omogućiti. Čisto svi moramo budemo svesni u kom ambijentu je nastao taj, ta čitava priča, tako da ja mislim da ako Boga, da stvarno jeste. Tako da, mi nastavimo dobro što se tiče ekonomije, tako da i ovde ponavljam, ekonomija od druge delovi me apsolutno ne interesuje, mislim da ako bi se svi bavili time i da bude bolje nama, da bude bolje društvu, to treba da bude prioritet. Tako da sa svim tim, verovatno u narednom periodu, može da se otvori prostor i za taj deo. Smatram da jeste rigidno, ali ponavljam još jednom, postoji razlozi zašto je to tako. Tako da očekujem da će tu biti pomaka, ali to je priča koja se priča već onako godinama, da ne kažem i duža toga. Ali očekujem sa svim mojim poboljšanjima da će i to doći na red. Hvala. Ali ima možda još neko pitanje iz publike? Nema. Tijana, nego što stane kod vas. Saradnja sa bankama, dobra komunikacija, na koji način ulažete u saradnju s bankama da biste negdje pristupili, ali kažemo, jeftinijim izvorima finansiranja? Nas je plan saradnje sa bankama od suštinskog značaja. Mi često kažemo da su banke naši drugi opcionari. Zato što zajedno ulažemo u projekat i praktično dok god je projekat traje, mi smo zajedno tu. Tako da je aktivno radimo na, izgradnji dugoročnih partnerskih odnosa sa, bankom, to mi je zaista ključno. Tako da, kako da, gledanje druge staze. Nije to neki kratko što je, tu su krediti koji jesu na 10 godina ročnosti, ali amortizacija je 25 godina. Znači da kada i dođe to do iste ročnosti, mi možemo da prodržimo taj kredit. Uglavnom, koji radimo s ličnim bankama, pa da što verujem da imamo dobru saradnju sa našim partnerima. I to je kao, veza na duge staze, odnosno kao partneri u braku. Znači, šta znači da dobra komunikacija? To znači da aktivno komuniciramo, transparentno delimo informacije i naše poslovanje i, naravno delimo i naše daljnice strateške ciljeve. Ono što takođe očekujemo od banaka jeste da oni budu naši savjetnici. Ne samo drugi kreditori i kontrolori, već neko ko, će da, nam ukaže ukoliko nešto, da nam može preporuče neku bolju strukturu koju možda mi u ovom trenutku ne vidimo, ili da nam ukaže na potencijalne nadolazeće probleme i tu smo proaktivno praktično da zajednički se rađamo. Mislim, ja sam dugo radila u bankarstvu, tako da imam tu perspektivu sa strane, banke i tamo sam se uvek trudila da svojim klijentima dam adekvatan savjet da pozorim ukoliko nadolaze neki problem i da ponudim rešenje. Tako da je to dvosmerna ulica. Znači, mi se trudimo da budemo dobri klijenti, a kako čekamo da budu pozvan partner. Hvala, Tijana. Nikola, isto pitanje, a negde mi Tijana spomenuje transparentnost. Sad, koliko je tu i saradnji sa bankama bitna i transparentnost, pored dobre saradnje? Apsolutno je bitna. Ajde, ja ću prvo malo uvod sa diversifikacijom, zato što, ajde, ima malo, kao što je moj kolega s fakulteta, Savo Bakmaz, rekao, malo i dodirnih tačaka sa, time. Odslušao sam ja taj kurs za portfolio menadžer i malo, kratko nešto se time bavio. Ovde je tržište kapitala je plitko, siromašna smo zemlja, znači jednostavno toga nema i na taj izvor se ne, u ovom momentu bar ne možemo osloniti svakako. Drugi neki mi, slušam ovde kolege pre, mi znači interkompanijsku pozajmicu ne možemo imati domaćeg vlasnika, on taj, potencijal jednostavno nema. Tako da smo mi osuđeni na tradicionalne izvore finansiranja, odnosno odnose sa bankama. I to ne samo zbog ovo što sam naveo, nego i iz razloga što, kao što sam rekao, ovaj balans nam je pretežan, znači preko 90% u svakom slučaju kroz bankarske garancije. Znači vama ne može da da bankarsku garanciju koju investitor zahteva niko drugi sem banke. Tako da mi smo prinuđeni svakako na saradnju. U našem slučaju diversifikacija je jedino kroz saradnju sa većim brojem banaka, i mi to i radimo i uslovljeni smo da to radimo, sa gotovo svim bankama, ne znam da li, ima jedne ili dve banke na domaćem tržištu sa kojima ne radimo, koje su male, koje ne mogu da nas, isprate.
Tako da, ja na kraju krajeva mislim da od toga ne treba ni bežati. U jednoj Nemačkoj, evo, kolege će možda ispratiti, znaju ovaj bolji podatak, da je 70-80% finansiranje kroz banke, kroz tradicionalne načine. Oni su najjača ekonomija u Evropi, tako da jednostavno ne treba ni od toga toliko bežati. Lepo je da imamo alternativu svakako, ali kažem, evo mi smo osuđeni na to. Što se tiče transparentnosti odnosa sa bankama, ona je apsolutno potrebna i kroz nju mislim da smo u zadnjih, barem evo dok sam ja u ovoj firmi, a i inače sam promenio na neki veći broj firmi, uglavnom su bile velike i uglavnom je bilo tu puno odnosa sa bankama, mislim da je to jedna od ključnih stvari. Sem toga da imamo dobre bilanse, ne znam, dobre pokazatelje, dobre planove, dobre budžete, jako je važan i taj ljudski odnos, jako je važno kakvu komunikaciju uspostavimo i jako je važno da smo transparentni jedni prema drugima. Mi smo apsolutno usvojeni da budemo transparentni prema bankama, prikažemo svoje knjige, da prikažemo svoje poslovanje do detalja. Tako isto, barem sa moje strane, sa strane firme u kojoj radim, očekujemo da nam banka iskreno prema nama izađe i kad sa nečim izađe da pri tome ostane. I to kroz u vidu da li ponude, bilo čega i na kraju krajeva te komunikacije o kojoj sam govorio. I tamo gde smo uspostavili dobru komunikaciju na ličnom nivou, između ostalog i sa OTP bankom, pa u jedno vrijeme zaista fantastično, jako, jako dobro funkcionišemo. Tako da ovaj, jako je izuzetno važno i kad se razumemo i da budemo, kažem, iskreni i mi da najavimo ukoliko se dešava neki problem i oni nama da najave, sve u toj komunikaciji možemo da rešimo i da idemo, zajedno dalje. I koleginica rekla i oni jesu na kraju krajeva naši stakeholderi. Znači, ukoliko dođe do nekih problema i oni će ih apsolutno osjetiti. Tako da taj moment transparentnosti i dobre komunikacije, dobrog odnosa, ja mislim da je ključan. Hvala Niko. Branimir, iz ugla banke, koliko je bitno sad sam taj odnos koji klijenti imaju s vama i s njima i naravno transparentnost. I da li je uvek 100%? Pa, meni je drago što ste rekli transparentnost, zato što mislim da to stvarno pomaže u čitavoj priči. Pre ovog čitavog skupa sam malo pričao sa kolegama i ono što je meni interesantno, recimo u našem slučaju, što svi su negde vezani za čoveka, da kažem, onako imamo, kod nas konkretno imamo dosta taj neki personalni prikaz, jednostavno prilaz svakoj vrsti posla, tako da mi uvek banka najlakše može da uzme da odradi posao, da udari kamatu, da s tim napravi posao, znači da ti izudara po ušima i posle da ideš dalje. Ali suština priče i vrednost biznisa, vrednost klijenta jeste upravo u tom relationshipu i u tom dugoročnom odnosu. Znači, ja od toga nemam ništa, što ću ja jednu godinu lepo da našminkam svoj bilans, što će biti lep profit i sve ostalo, ako ne izgradim partnerski odnos za budućnost, znači ako sa tim ja ne napravim priču koju, i ovo sve što ste rekli, da bi neko fiksirao 10 godina, to treba ozbiljno banka iz toga da zalegne da bi ti odobrila 10 godina fiksno. Znači, to je sve, transparentnost je važna, najbolje je biti transparentna svo vreme. Ne možda, hvala Bogu, ponavljam još jednom, ovde su stvarno većinom firme koje nemaju nikakvu problematiku, koje rade normalno, ali kada dođe prvi problem, upravo ako ti na vreme se javiš, postoje određeni instrumenti koji mogu da ti pomognu da prebrodiš krizu. Samo setite, ajde, COVID, znači, tamo je lepo ovaj kolega što je bio pričao, crni labud i Black Swan i sve ostalo. Prvi put sam čuo za Black Swan, to je bilo kada je COVID bio 2020. Tako je. 2019. pravimo budžet i sad sve je bio lepi makroekonomski pokazatelji, idu krediti i sve ostalo. I dolazi kolega makroekonomista koji kaže, aha, sve ovo super, ako ne dođe Black Swan. To što ta Black Swan, ja sam malo isčitam, ajde se, da ne ispadne glup u društvu, znači, sve to, ali to je bilo recimo novembar mesec, da kažu sve, ali vidiš, priča se o nekom tamo virusu u Kini i sve ostalo. Došlo je, krenula je znači ta kriza, pa je onda nakon toga verovatno svima je bilo, ste imali x problema, znači i da nešto prodaju i da kupe i da isfinansiraju i sve ostalo, e, tu je onda pravi trenutak da se pomogne, znači ili sa nekom garantnom šemom ili sa nekim produženjem i svim ostalim, to je nešto što stvarno jeste jedan dugoročni odnos, mi stvarno trudimo sa naše strane da i neka najveća vrednost za nas jesu ljudi, jesu zaposleni s jedne strane, s druge strane klijenti. Tako da kad kažem klijenti,
kako za fizička lica, tako i za firme, jer upravo iz tog nekog odnosa i transparentnosti mi dalje možemo da izgradimo biznis. Znači, sve ovo ostalo je tehnika, znači da li će kredit biti, sve taj deo se sredi, ako postoji jasno razumevanje, ako postoji transparentnost, flow informacija koje je na pravom nivou, drugi deo neće izostati sigurno. Tako da. Hvala, Branimire. Ja bih se samo nadovezala da, kad je, samo na taj moment kad je krenula kriza oko COVID-19, znači 2019. godine naša kompanija je imala istorijski najbolji rezultat do tada. I ulazimo onako, onako likvidni, sposobni i spremni za nove investicije. Već je korona i naša grana delatnosti ulazi u crveno. Izgubili smo podršku nekoliko banaka koje su jednostavno našu delatnost ocenile kao potpuno rizičnu i određeni revolving linije, odnosno multifunkcionalne linije, čak i bankarske garancije su nam bile uskraćene. Podršku smo dobili od naših dobavljača koji su shvatili da se nalazimo u istoj situaciji i prebrodili smo taj period, ali hoću da kažem da smo u tom trenutku malo promenili odnos dugoročno-kratkoročno i da smo definitivno shvatili da samo sredstva koja su na računu su sredstva sa kojima raspolažemo i da negde treba da se štitimo od kratkoročnih proizvoda koji jesu odobreni, ali isto tako mogu da budu osporeni. Hvala. Branimir. Da li nešto da dodate ili... Ne, ne, teo sam im u kom smjeru ide samo. Nije prozvala, pa je dobro. Čate što je dobro. Pitanje smo uvijek da dođe. Bih se ja samo kod ovoga. Samo sekund, baš upravo ta transparentnost i odnos kada je dobar i u tim momentima, sećam se tih momenta početka COVID-a i tako dalje, isto je bilo onako već da će se možda obustaviti revolvizi i tako dalje. Međutim, tim nekim ličnim odnosom i upoznavanjem i znanjem biznisa i svega ostalog, jednostavno to se u našem slučaju bar zaista nije desilo. Tako da na taj način smo, to je doprinalo, sigurno se prilaziće taj problem koji je. Jedno pitanje, ja sam ispred srednjeg preduzeća, radimo iz Bioslopi sa OTP banka. Očekuje nas neka investiciona dalje ulaganja, razvoj, inače smo farmaceutska branša, bavimo se proizvodnjom, dijetetskih suplementa, medicinskih sredstava. Vi ste, da kažem, kompanije koje su već pomenule alternativne izvore finansiranja. Ono što bi mi svakako imali u planu jeste i kontaktiranje IBRD-a koji ima specifičnost, koji bi volila da čujem kakvi su bili uslovi prema vama, koji ste, da kažem, veliko preduzeće. Šta jedna komercijalna banka sa kojom mi već sarađujemo može da nam ponudi od specijalnih linija preko podrške bilo kakvih evropskih razvojnih banaka? Vi ste pomenuli Hrvatsku razvojnu banku koja je dala određenu podršku u smislu subvencije kamatnih stopa, nešto slično je kod nas bilo kroz garantne šeme u vreme COVID-a, ali Fond za razvoj Srbije takođe ima neke otvorene linije koje imaju svoju specifičnost u kolateralima koji su jako čvrsti, bankarskoj garanciji koja poskupljuje samo finansiranje i slično. Pa mi treba iskustvo malo neko vaše, u smislu već ste napravili te korake, u smislu šta banka nudi, da li je to brže finansiranje, malo relaksiranije za nas, pošto smo firma koju već poznajete, pa neki specijalni uslovi u smislu projektnog finansiranja ili nečeg sličnog, jer se radi o proizvodnji. Da li IBRD prema vama nastupa kao i prema, da kažem, nama, gde je takođe za klasično finansiranje mora biti čvrska kolateral ili ulazak u kapital na bilo koji od načina? Samo malo da nam to približite i ovo, kakve su vam iskustva u saradnji sa Fondom za razvoj Srbije, već pošto imate iskustva sa Hrvatskom, da li je nešto bilo u tom kontekstu finansiranja u Srbiji? Mislim, puno sam sad rekla, ali prosto da bi mogli da neka iskustva sublimiramo, da bismo napravili najbolje neko rešenje. Ako hoćete možda sa strane banke, što se tiče IBRD-a, EIB-a i svih ostalih linija, tu postoji potencijal, znači, za neko sigurno povoljnije finansiranje. Tu postoji opcija gde oni odobravaju određene linije i sa grantovima, to je onako obično interesantno svime.
grantovi, tehnička pomoć, sve to kako u bankarstvu, tako i u leasingu. Leasingu možda i više, ja bih rekao, deo oko grantova i slično, tako da može taj deo da se aplicira. Taj deo ide preko banke, tako da mi povlačimo linije od njih, imamo EBRD, EIB, pregovaramo još sa nekima. To je sve što, da kažem, jeste paleta proizvoda i mogućnosti koje mogu da se ponude. Šta bi tu bila prednost ili preko vas ili preko direktne EBRD? Šta to banka, da kažem, osim neke da. Svoje... Vjerojatno je skuplje, ali šta je, možda fleksibilnije, možda brže, možda... Pa, pazite, sad ja ne znam, mogu više kolege, možda pregovaračka moć, pretpostavljam u odnosu na EBRD, tu je verovatno, pretpostavljam keču čitave priče, ali ajde da ne govorim u tom delu. Što tiče banke, to je poprilično redovan proces, znači nije sada da biste vi došli, da ste vi sad jedini u tom smislu, imao liniju od x miliona evra koja je dostupna za te kategorije klijenata. E sada, ono što je tu obično specifično, što svi oni daju podršku i daju još neke dodatne mogućnosti, ali to se onda gađa standardno. Žene, preduzetnice, green financing, onda smanjenje karbonskog otiska, sve taj deo, e tu je mogućnost za dodatnu priču. Ali ja bih rekao da mi tu kao zemlja imamo još jedan veliki put da pređemo da bismo došli do toga. A što se tiče sami pregovora sa EBRD-om, to prepostavljam kolegima tu bolje. Da, upravo ste u tom delu. EBRD, uglavnom, oni imaju te velike etikete i onda pričaju sa velikim pravnim licima i onda mi je malo nezgodno da vam odgovorim na pitanje, znam kako smo mi kao veliko pravno lice prošli i tu zaista bilo bez nekih većih zamerki. Postoje različiti timovi u EBRD-u koji se bave različitim vrstama i delatnosti i veličinama preduzeća, tako da možda mogu proveriti za mali i srednji preduzeća, pretpostavljam da postoje neke linije, programi, ali šta konkretno ne znam. Ono što je i kolega pomenuo, da postoje linije koje se plasiraju preko komercijalnih banaka, ali to su uglavnom linije za specifične vrste finansiranja, za grantove, za energetsku efikasnost i tako dalje. Tako da kontakt možda mogu da obezbedim. Ovo što ste pomenuli isto za čisto da komentar sa moje strane, a nismo možda, rekli ste za Hrvatsku, za Srbiju nismo pomenuli, a imali smo kolega Saša i ja temu, Fond za razvoj Srbije, Razvojne agencije Srbije, oni imaju programe koji mogu da se ostvare, u smislu jako konkretno je dobila podstice za recimo automatizaciju prehrambene industrije. Tako da taj proces traje, zahtevan je, ima dosta dokumentacije, ali ako pratite redovno i ako ispunjavate njihove kriterijume, postoji verovatnoća da dobijete. Taj podsticaj može biti koristan. Konkretno za Jaku to je bilo 20% od ukupnog ulaganja, što svakako znači. I samo još da se nadovežem za ovo vezano za izvor finansiranja Hrvatska banka za obnovu i razvoj. To smo radili konkretno sa Zagrebačkom bankom kao komercijalnom bankom koja je posrednik u tom poslu. I zapravo smo koristili mogućnost finansiranja, to je što konkretno investiramo u maloprodajne objekte u Zadru i u Splitu koji su njima gradovi mimo glavnog grada, pa je to podrška razvoju regiona iz fondova koje oni dobijaju iz nekih evropskih fondova. A drugo što zapošljavamo pretežno žene, prosto takva nam je delatnost, tako da iskoristili smo te mogućnosti koje smo imali. Ja tu sam samo dodao za Razvojnu agenciju Srbije, isto mi smo u dva navrata koristili. Ako se napravi dobar biznis plan, to ima dugoročni efekt za Srbiju, isto može da se računa na njih. Ne, treba mikrofon, ja ću malo da vidim. Može? Samo da vam brzinsko, malo smo probili. Vrlo kratko, Vojan Janković, komentar slash pitanje. Da znate, nije ovde samo velike kompanije, ima ceo sektor malih i srednjih preduzeća koje ja zastupam, nije važno da je sedao projekat za male i srednje preduzeće. Pročitat ću vam nešto što je prošlo nedeljno istraživanje, da vas ne zamaram, 2000 preduzeća. 81% malih srednjih srpskih preduzeća od 23. godine, 2023. nije ulagalo u proširenje kapaciteta. 74% nije razvijalo nove postojeće proizvode. To su vaši Henkel dobavljači, to su vaši potencijalni klijenti. Sigurno ste primetili pad u ukupnom iznosu
kreditnih aktivnosti, pa me interesuje komentar, hoće li neko tim ljudima pomoći? Jer znate šta, kolatela za velike kompanije ko? Za multinacionalne još bolje, ej, pa meni će ovaj da da. A šta će da radi malo srednje kompanije? Imali smo samo kratko, imali smo direktora nevažne LNB banke koji je pričao o tome kako on finansira investicione projekte. To nije tačno. Znači, onog trenutka kad bih došao u banku i ne budem to im morao kolateral da dam za investicioni plan, onda da. Znači, hoću vam kažem da ne šaljem priču, šta je sa malim i srednjim preduzećima, hoće li neko njima malo izaći u susret sa kreditnim novim programima, posebnim uslovima i tako dalje. Što se toga tiče, za njih postoji posebna, uglavnom idu garantne šeme, uopšte da bi uopšte mogli da uđu u opciju za finansiranje. E sada, deo oko kolaterala, ne znam šta bih rekao, sigurno jeste rizični, ako uzete neki dugoročni posao, čisto sumnjam, ajde sad, ovo je zemlja Srbija, ali da u bilo kojoj drugoj zemlji bi neko baš onako široko tome pristupio, ali generalno postoji, slažem se s vama, ali ja bih rekao da je nivo investicione aktivnosti generalno nivou države jeste se usporio. Znači svako je negde preskočio možda da kažem određenu investiciju i čekao bolje vreme. Taj deo postoji, ali ja bih rekao da je bilo dosta programa u kojima, ajde, mi smo učestvovali, da bilo je i neki koji su išli potpuno van nas, gde je i država, gde su bili raznorazni fondovi koji su davali 40-50% investicije besplatno. Znači, taj deo je išao je sada. Taj deo, da li je to dovoljno, dobro pitanje, znači da li je to dovoljno, ali kažem, ovo sve što sam rekao, EBRD, EIB, sve ostalo, taj deo isključivo gađa ovaj, manje preduzeće, znači to je sve verovatno sa nekim turnoverom za ovo milion bajer, znači ne više od toga. Hvala svima.